dragi prijatelji, dame i gospodo. Mi smo počeli sa ovom temom, mislim na samostalni DSS, i uključili se najkasnije. Ali to ne znači da ne treba najviše da radimo, da upravo ovaj pokret Srbija se rodi, bude još jači, brojniji i da nas ima u celoj Srbiji. Krajem prošle godine razgovarali smo i počeli sa ovom temom, upoznali se. Ja moram da vam kažem da, kaže Miljani, kao roditelj i kao neko ko evo dugo se bavim politikom, u ovim našim gradskim, opštinskim strukturama sam već više mandata, možda sam i dosadio, ali nisam na ovaj način sa ovom temom se susreo dok, evo, doktor Vanja nije sa ovim nekim svojim pitanjima i primerima naveo na razmišljanje. Jer zaista, ukoliko jedno društvo sebi dozvoli da je lakše ukloniti jedan život, ubiti jedno tek nerođeno ili stvorenje koje treba da se rodi, znači jedan život na taj način uništiti, da je to lakše uraditi nego, ne znam, registrovati kola ili izvaditi neki dokument u opštini ili policiji, to deluje zastrašujuće. I ja moram da vam kažem da posle tog našeg razgovora bio sam sa svim ovim podacima i svim tim onako zgrožen i uplašen. A mislim da je taj strah pozitivan. Svi treba da se uplašimo danas. Treba da se uplašimo činjenice da se naš narod smanjuje brojčano, da nas nestaje, da su ovi podaci potpuno tačni, da nam se gase sela, da nam se gase gradovi i da je to nešto što mi ne možemo da zaustavimo tako što ćemo biti protiv i što ćemo reći da to ne sme nama da se desi. To nije dovoljno. Nama se to dešava i dešavaće nam se i u buduće. I podaci koje imamo su poražavajući. I verujte, to je nešto što moramo svakog dana imati pred sobom i razmišljati o tome, ali naravno imati i akciju i činiti nešto. Jer nije dovoljno više samo da kukamo nad svojom sudbinom i da kažemo evo to se nama dešava, neko je drugi kriv je, ne znam, tamo neki Vašington, Brisel ili neko treći, četvrti, naše okruženje, ili su krivi naravno ovi političari ili ova politika i tako dalje. Oni jesu krivi i sigurno tu ima mnogo odgovornosti kod svakog, ali dajte da svako od nas učini jedan dodatni napor i da ovu situaciju preokrenemo. Nama je potreban preokret u pravom smislu te reči i potrebna nam je pobeda. Ta pobeda neće doći, kao što je ovde rečeno, za godinu dana, za 5, za 10 godina, a dajte da je imamo za 50. I mislim da je srpskom narodu krajnje vreme da počne da razmišlja za narednih 50 i 100 godina. Da ne razmišljamo za narednu godinu, jer naravno da imamo puno problema i naravno da nam je teško i to je nešto što prati ovaj narod, ali prati i druge narode na drugim mestima, ne samo ovde na Balkanu ili u Srbiji, ali mislim da moramo da razmišljamo mnogo više u budućnosti dugoročno, strateški. Meni je drago zaista što je to prepoznato i u državi. Strategija podsticanja rađanja je jedan početni korak. I sad vraćamo se na ono i naše, ovde ima dosta ljudi koji su sa mnom bili u DSS-u, to naše političko poreklo. Mi smo mnogo pričali o institucijama, o zakonima, o Ustavu, ali to jeste jedna osnova i strategija jeste osnova da biste dalje kroz akcije, razna dela činili ono što je potrebno da sprovedete upravo nešto što je osmišljeno i što je na taj način napravljeno da bude sistemski urađeno, planski i da da rezultat. Sa strategijom koju je država predložila i koja je na taj način sada jedan strateški dokument, možemo i da se složimo i da se ne složimo, ali ključno jeste da je država organizovano počela da razmišlja o ovoj temi i da preduzima određene mere da zaustavi ovaj sunovrat, ovo gašenje nacije. Jer nas će za 50 godina, ne da ćemo biti manjina na ovom prostoru, nego mi nestajemo zaista. Nestajemo i time što se ne rađamo, time što ubijamo one koji treba da se rode, a i dosta ljudi sigurno odlazi, ta migracija je nešto što se dešava ne samo nama, dešava se na ovom prostoru, dešava se i na drugim prostorima. Posebno mladi ljudi, obrazovani, idu dalje, idu za nekim poslom, za nekom boljom budućnošću i teško ćemo ih zaustaviti
To je jedan proces koji će trajati sigurno u odnosu na trendove koji vladaju u celom svetu. Ono što jeste poražavajuće da mi danas imamo broj rođenih po majci, to je 1,44, a potrebno nam je još 0,8, znači potrebno nam je 2,2 da budemo, samo da bude ta prosta reprodukcija, znači da ostanemo na nuli. Znači to je da ne budemo u minusu. Sad vidite koliko smo daleko i koliko je ovo ozbiljna situacija za naš narod, za naciju, za našu državu. Svako ima svoj zadatak. Naravno, država, oni koji vode državu, oni koji su izabrani od naroda, kojima je narod dao mandat, oni su najviše odgovorni i njihova obaveza je najveća da sprovode mere i da razmišljaju dugoročno unapred i da na taj način rade sve što je potrebno, što je po zakonu i što je u njihovoj moći, što je njihovo političko opredeljenje, da sprovode tu politiku i da dođemo do određenih mera koje će biti konkretne i koje će dati rezultat. To da ćemo u narednom periodu za prvo dete izdvajati 100.000 dinara, za drugo dete 10.000 dinara mesečno u roku 2 godine, za treće 12.000 dinara mesečno u roku 10 godina, što je negde 12.000 evra, za četvrto 18.000 dinara mesečno. To su dobre mere i one su finansijski opravdane i one će dati određeni rezultat, ali to nije dovoljno. I toga smo svi ovde svesni. Mi smo u gradu obezbedili zajedno sa državom i naknadu porodiljama nezaposlenim 25.000 dinara, 10.000 dinara za svako novorođeno dete, besplatni vrtić za treće, četvrto dete, besplatne udžbenike za treće i četvrto dete. Cena vrtića je krajnje popularna, tih 5.500 dinara ispod svakog tog nekog tržišnog ili realne cene koje košta zaista grad, odnosno državu, vrtić. Znači, ima dosta tih mera koje se preduzimaju i kroz socijalnu pomoć za one najugroženije i tako dalje. I taj finansijski aspekt je mnogo važan. A onda dolazimo do ovog problema o kome smo danas i gde smo se usredsredili, znači na veštačke prekide trudnoće i na ove brojeve koji su zastrašujući. Ja zaista nisam na to obraćao previše pažnje, ali kada sam čuo sve ove podatke, da jednostavno mi nemamo u državi nikakvu evidenciju, što je najveći problem. Mi ne znamo koliko je zaista imamo veštački prekida trudnoće, da li je to 250.000, 200.000, možda je to i veći broj. Nemamo uređen uopšte sistem da zaštitimo majku, ženu kada dođe u takvu jednu situaciju. Znači, to je, mislim, po meni osnovna stvar. Jer ovo je pitanje koje deli ovo društvo. I mi se delimo po raznim pitanjima. I najlakše je Srbima da se podele. I neće biti ovo jedina tema o kojoj ćemo se deliti i da ćemo imati suprotstavljene stavove. Ali mislim da ovo treba da posmatramo manje ostrašćeno i više tako da dođemo do rezultata. Ja vam sad krajnje otvoreno kažem ovo, ja jesam protivnik abortusa. I mislim da većina nas ovde jeste na tom stanovištu. Ali biti toliko restriktivan i zakonom predvideti meru koja bi bila protiv toga, mislim da bi to izazvalo ozbiljne probleme u celom društvu. I mislim da upravo ovakvim jednim zakonom gde nismo stavili ni za ni protiv, ali smo ceo taj proces, postupak uveli u zakonski okvir u jednu proceduru. Znači, sistemski ga rešili. Mislim da je to suštinska stvar i da zato moramo insistirati da se ovaj zakon zaista promeni, da uđe u skupštinsku proceduru i da dođemo do jedne procedure koja će omogućiti ženi prvo da bude zaštićena, da se ne osjeća poniženo, ostavljeno od celog društva, čak i od porodice u toj situaciji, jer to su ozbiljni problemi psihološke prirode, uopšte jedan proces, pa i biološke, nakon tih intervencija, tome smo ovde slušali, vrlo ozbiljno i stručno. Znači, sve sa ovim zakonom ide u prilog prvo da zaštitimo žene, da se deca rađaju i da na taj način ova država stane iza njih, ovo društvo da stane iza njih. Kako? Pa upravo određenim merama, savetovalištima, ovom procedurom, nekoliko tih delova koji su izuzetno važni, od doktora koji će prvi razgovarati, socijalnog radnika, psihologa, sveštenika ukoliko je osoba vernik,
Mislim da to ne treba isključiti, to je vrlo važan aspekt cele ove naše priče. I na kraju to neko stanje tišine koje će zajedno sa porodicom, ukoliko može u porodici to da reši sa suprugom ili svojim prijateljem, bračnim drugom, u odnosu na kakvoj je zajednici, ne ulazimo sada u to, sa svojim roditeljima, i to je važno, znači da ona može da razgovara, da ima na koga da se osloni i da na kraju krajeva ovo društvo, ali odgovorno i otvoreno stane iza tih porodica. Da oni znaju da će biti zaštićeni, da ukoliko je nezaposlena, može da dobije mogućnost da u tom periodu ima šansu da dobije bar privremeno posao ako ne može za stalno, to je moguće. Znači, lokalne samouprave mogu da rade na tome, to nije veliki broj u toj meri, to nije veliki izdatak. Znači, to su mere koje su moguće, koje su realne i svi zajedno možemo da ih podržimo. Ja to krajnje odgovorno pričam zato što sam poslednje 4 godine u prilici da upravljam, ne sam, u delu tima, budžetom koji je 800 miliona evra. I verujte da u Beogradu, našem glavnom gradu, sa svim gradskim opštinama, ima ih 17, ima prostora da se izdvoje sredstva, jer izdvajamo ih za razne stvari, i potrebne, pa i nepotrebne, to mogu da kažem otvoreno, ali je to tako i to traje. Godinama unazad razni se projekti podržavaju, razni konkursi, vladin, nevladin sektor, kako se već zovu, to je jednostavno nešto što traje godinama unazad. A mi kao društvo ne možemo da smognemo snage i da kažemo da imamo valjda neki preči interes i valjda nam je preče da se neka deca rode i da zaštitimo te koji su ih rodili, koji su ih stvorili i da im pomognemo u tom trenutku kada im je teško, kada razmišljaju o tom najgorem i najtežem rešenju, da zaista se dete rodi i da imamo nove živote. Tako da u tom pogledu ova tribina je samo početak. Mi smo hteli da na ovaj način, znači početak, ja kažem početak u ovakvom vidu javnog obraćanja, Društvo srpskih domaćina radi na ovome duže vremena. Pravoslavno sportsko društvo Sveta Srbija i moji dragi sagovornici ovde su u tome duže od nas iz samostalnog DSS. Kažem, u ovim tribinama moramo da osvestimo naš narod, da probudimo tu svest koja je neophodna, da shvatimo koliko je ova situacija kritična, alarmantna za državu i za ovaj narod. I da svi zajedno smognemo snage da prevaziđemo razlike, suprotstavljanja, sve ono što nas deli, animozitete, da li nekoga volimo ili ne volimo iz raznih razloga i da napravimo jedan opšti konsenzus i jedan nacionalni interes. Jer osnovni problem jeste ovog društva i ovog naroda što je retko shvatao šta mu je nacionalni državni interes, a kad god je to shvatao, on je pobeđivao sa velikim žrtvama, da. Evo, slavimo ove godine 100 godina od kraja Prvog svetskog rata. I mi smo se posle tog Prvog svetskog rata bukvalno ugasili. Vrlo dobro znate koliko nas je stradalo. To ni veliki narodi nisu mogli da podnesu, a ne srpski narod koji je tada imao između 4 i 5 miliona stanovnika. I to su zaista poražavajući podaci s kojim moramo da se suočimo, da stanemo ispred ogledala i da svi zajedno kažemo da sutra mora da bude drugačije i ovo mora da nam bude na pameti svaki dan i sve što radimo moramo da radimo u cilju da iza nas ostane neko ko će nastaviti da živi na ovoj zemlji, da je voli i da na neki način nastavi i naš život tako. Ja vam se zaista zahvaljujem danas što ste ovde i nadam se da je ovo samo prvo viđenje sa ovom temom, da ćemo nastaviti sa ovim tribinama, da ćemo nastaviti sa ovom akcijom i da ćemo vrlo brzo imati konkretne rezultate, naravno u Skupštini, jer pazite, Skupština je ta koja donosi zakone i moramo da insistiramo da Skupština što pre razmišlja i da stavi ovakav jedan zakon u svoju proceduru i da učinimo sve da upravo i ti koji treba da glasaju za takav jedan zakon shvate kolika je važnost i potreba da se ovakav jedan zakon donese. Hvala vam još jednom na pažnji i Srbija se rodi. Istinu se rodi.